Mali Marko. Halo, dobar dan, da li je to butik? Jeste, izvolite. Da li imate farmerke? Imamo. A jel imate izlizane farmerke? Imamo sve od farmerki, bukvalno sve. Znači, ceo butik je u farmerki, imamo raznih farmerki. Ja sam htio da vas pitam nešto u vezi mojih farmerki, da mi date jedan savjet. Recite. Meni je mama kupila obične farmerke, a ja sam hteo izlizane. Pa me zanima kako da ih izližem. Operite ih na većoj temperaturi 60 stepeni i onda će se prosvjetliti. A da se izližu ne mogu nikako. Mislim, postoji varijanta u varikini, ali to ne bi vam preporučila, možete da izgorite farmerke. Ali ja hoću da se izližu samo na kolenima. E pa to ne može. Znači, tako to ima posebna vrsta koja se obrađuju te farmerke, tako da to ne možete sami da uradite. Da li ja to mogu šmirglom da uradim? Pa nećeš ništa uraditi, upropasit ćeš farmerke. Nemoj sama ništa da radiš. A rendetom? Ne može ni rendeti. Dobro, neću. Ja imam jednu ideju. Ja imam psa Asterixa i on mi stalno gricka pantalone. Pa sam umislio da namažemo moje pantalone mašću i da ih on izliže. Pa ne znam što da ti kažem, možeš i to da uradiš. I to ti nije loša ideja. A jel mogu da stavim mesni narezak? Možeš šta god hoćeš, imam u stereo, izvini.